Mi smo donacijom Evropske unije, delegacije Evropske unije u Srbiji preko Kancelarije za skrining karcinoma dojke, debelog creva i grlića materice dobili novi videokolonoskopski stup sa dva kolonoskopska štapa. Aparat je kod nas instaliran pre 10-15 dana i već je dr. Zoran uradio prve preglede na njemu, pa će o njegovim prvim iskustvima da kaže posle par reči. Ono što je bitno da je verovatno ćemo ući u pripremu skrininga karcinoma debelog creva. Za sada je kompletno nabavljena oprema, tako da imamo dva videokolonoskopska stuba, imamo četiri videokolonoskopska štapa, imamo elektrohirušku jedinicu i imamo za sada jedan set za polipektomiju. Ideja je rana detekcija karcinoma i rešavanje polipektomijom u startu, što bi radio dr. Zoran Jovanović. Ugovorena je edukacija da to završimo do kraja, a za ono malo veće tumore koje ne bi mogo onda reši intraluminalno, da tako kažem, stručno, posao bi nastavio dr. Srđan Denčić, jer nam je u planu da novim laparoskopskim stubom koji smo dobili od strane Češke razvojne agencije kompletiramo i probamo da u toku sledeće godine uradimo i prvu laparoskopsku helikolektomiju. Na taj način bi imali znači kompletan jedan zatvoren put. Skrining sa ranom detekcijom, sa ranim operacijama u toku samog pregleda, a po potrebi, znači, ako se nešto bude desilo, hirurg bi nastavio svoj posao i na taj način bi se, nadam se da bi smo sprečili širenje karcinoma koji zauzima značajno mesto u našoj populaciji. Vrednost donacije kolonoskopskog stuba i štapova oko 36.000 eura, a vrednost donacije laparoskopskog stuba je oko 45 eura. I jedan i drugi aparat su marke Olympus, renomirane industrije za proizvodnju medicinske opreme. Ono što sam jutros nakratko rekao na radiju, mogu i sada da ponovim, da sam na osnovu informacije koje smo dobili od servisera, mi četvrta ustanova u Srbiji koja ima takav laparoskopski stup, znači dve ustanove, to su Beograd klinički centar, hiruška klinika i urgentni centar, opšta bolnica Valjevo i sada opšta bolnica Pirot. Ja bih vam se još jednom zahvalio na saradnji, pozivam, želim vam srećnu i uspešnu sledeću godinu, da što češće sledeće godine gostujete kod nas, jer za sledeću godinu opet imamo neke nove planove, nove iznenađenja, nove opreme i nove edukacije.